Poštovanje, dragi gledalci, dobrodošli na Slavija Info TV. Moje ime je Ljubomir Stefanović, a moj današnji gost je Nemanja Šarović. Bivši član Srpske radikalne stranke, visoki funkcioner, danas predsednik pokreta Ljubav, vera, nada. Nemanja, dobar dan, drago mi jeste gost. Dobar dan. Nemanja, krenemo od ove aktualne teme, to je Vučić i Velja Nevolja. Da li je Vučić zapravo stvorio Velju Nevolju i da li je to njegovih ruku udelo? Pa mislim da apsolutno jeste. Ono što je potpuno sigurno je da Vučić snosi apsolutnu odgovornost za stvaranje klana Velje Nevolje i on snosi apsolutnu odgovornost za sve žrtve tog klana. Krv svih tih ljudi je na Vučićevim rukama. Jer Vučić je, nema tu podeljene odgovornosti. On je čovek koji u Srbiji odlučuje o svemu. On je taj koji je kreirao ovakav sistem. Pazite, ovo je deseta godina od kako je ona vlasti. On odlučuje o svemu. Ko će biti tužilac, ko će biti sudija, ko će biti direktor Zvezde i Partizana. Nema oblasti društva koju on ili ne pokušava da uspostavi apsolutnu kontrolu, ili je apsolutnu kontrolu tu već uspostavio. Znate, najčešće se govori o medijima i o toj kontroli medija, gde je Vučić, ja mislim, prevazišao sve i druga Tita sa kojim se rado poredi, ali nije ništa drugačije u bilo kom drugom delu društva. Pogledajte privredu, bilo šta da pogledate, Vučić teži da kontroliše sve. I da uništi sve, da ućutka sve koji će reći neku reč protiv njega. Da li je to Dragan Bjelogrlić, da li je to neko drugi, ako se usudi da digne glavu da nešto kaže protiv njega, Vučić hoće da ga uništi, hoće da ga ućutka, hoće da ga otera iz Srbije. Nebojša Stefanović je, znate, neki pričaju i to ono, mislim, što je plan režima, da nađu žrtvenog jarca, pa da kažu kriv je Nebojša Stefanović. Nebojša Stefanović nije kriv ni za što. Nebojša Stefanović je niko i ništa. Ko je Nebojša Stefanović? Pa ministar policije je bio u to vreme dok su ovi to radili. On je bio ministar policije, ali je to postao ne zato što mi imamo uređen sistem u državi, ne zato što on ima bilo koji kvalitet koji bi ga preporučio da obavlja tu funkciju, već isključivo zato što je bio Vučićev poslušnik godinama i što ga je on tu stavio da radi to što je radio. Vučić u bilo kom trenutku može da skloni Nebojšu Stefanovića. Pa imali smo pokaznu vežbu. Dakle, ovo što ja govorim, to nije teorija, pa jeste videli, izjasne se svi odbori Srpske napredne stranke preko noći, kako je Nebojša Stefanović sarađivao sa Veljom Nevoljom, kako je prisluškivao Vučića, kako je ovo i ono, traže njegovu smenu, traže njegovo isključenje iz Srpske napredne stranke. Tu je Vučić pokazao svoju moć i Stefanoviću i eventualno drugima, da li su to neke strane službe, koje imaju određeni uticaj na njega. Ali on pokazao svoju moć. I onda je ponizio praktično te kojima je naložio prethodno da se izjasne o Stefanovićevoj smeni, i rekao ne, podnesti ostavku na mesto predsednika gradskog odbora, a bit ćeš i dalje ministar odbrane. Suštinski gledano, Nebojša Stefanović nije bio apsolutno sposoban da obavlja tu funkciju. Ja ću vas podsjetiti da je Nebojša Stefanović imao malo njegovog razvojnog puta. On je studirao medicinu, državni fakultet. Pa da, to je bio njegov prvi izbor. I nije uradio ništa, zato što je mnogo pametan i mnogo sposoban. Pa je onda studirao pravni fakultet, koji je valjda srodni, medicina, prava i tako dalje, pa i tu ništa nije uradio i onda mu je Vučić završio Megatrend. Vučić je taj koji ga je zaštitio i kada je izašlo u javnost da nema završen fakultet i kada su ga optužili da je plagirao svoj doktorski rad, Vučić je rekao, pa ja sam ga čitao, to nije plagijat. Pa jeste, Vučić koji je pravnik, ocenjuje doktorsku tezu iz ekonomije. To je ludilo mozga. Ali to je Vučić, on je kriv što je takvog čoveka. Vučić zna mane Nebojše Stefanovića mnogo bolje nego ja.
Da, da li on i pustio tu priču o diplomi? O kojoj diplomi? Da li je to Vučić, pa o tom plagijatu? Pa ni to me ne bi iznenadilo u krajnjoj liniji, jer i to jeste Vučić, ta vrsta podmuklosti je nešto što njega odlikuje, on će to pustiti, a onda će prvi da vas zove i da kaže vidi šta su uradili. On je spreman sve da uradi da bi manipulisao i da bi nekoga kontrolisao. Apsolutno sve. Vi vidite i ovo vezano za ovaj klan Velje Nevolje da su tražili za ovog sudiju Stepanovića da ga Tija na iPhone zavede, da naprave inkriminišuće snimke kako bi mogli da ga kontrolišu. I to mene apsolutno ne iznenađuje. Ali to jeste Vučić. Ali da se vratimo na suštinu. Vučić je taj koju Nebojšu Stefanovića, takvog kakav je, nikakvog, nesposobnog, stavio prvo da bude predsednik Narodne skupštine, stavio ga da bude ministar policije, stavio ga da kontroliše sve službe bezbednosti u Srbiji i on to i dalje čini. Čovek koji se suočava sa veoma teškim optužbama od lažne diplome, plagiranog doktorata, do ozbiljnih veza sa kriminalom i izvoza oružja preko njegovog oca, taj čovek i dalje kontroliše sve službe bezbednosti u Srbiji i sve se te informacije slivaju svakodnevno u njegove ruke. Da li vi mislite da bi Nebojša Stefanović u nekoj zemlji u kojoj funkcionišu i ole funkcionišu institucije, da bi on prošao bezbednostnu proveru? Apsolutno ne. Mi smo došli u situaciju da, nažalost, policija nam se pretvorila u Nandragetu, Koza Nostru. Sad treba da crveni zbog ovakih idiota koji su sve ovo uradili. Ja treba da sedim u istoj prostoriji sa onima čiji su saradnici bili ove glavosečne. Ne pa da mi napamet. Ne pa da mi napamet da to radim. Izvršenje najteže krivične dela. Mi imamo značajan pad. Dakle, na beogradskim ulicama nemate više mafijaško ubistvo. Nemate one užasne obračune. U ovoj godini smo imali samo jedno. Ne kažem samo da je to jedno ubistvo je previše, da. Ja sam to uvijek govorio, ali je u odnosu na ono što smo imali pre 10 godina, 15 godina, pre 5 godina, ovo je danas samo značajno bolje. Samo čekajte šta će sutra. Izvršenje najtežih krivičnih dela. Mi imamo značajan pad. Dakle, na beogradskim ulicama nemate više mafijaško ubistvo. Možda da se eventualno ranije nešto učinilo, poslušalo, možda do svega ovog ne bi došlo, ali razumem čak ko bi poverovao da ovakve stvari mogu da se dešavaju. Poštovani prijatelji, uplašio se režim, drhte, ne spavaju, jer je Srbija rekla da ih više neće. Rekli su ljudi da im je dosta lopova, a uplašili su se jer najviše vole svoje vile na Dedinju, svoje luksuzne automobile i hotele, ništa im milije nema. Ne mora čovjek da završi fakultet, niti je to potrebno da bi, ne znam, bio vrhunski političar ili ne znam šta, daleko bilo. Ali znate, onaj koji nije to završio, a jasno je da je kupovao diplome ili ne znam šta radio, taj ima neki kompleks. I taj ako se domogne državne funkcije, on će taj svoj kompleks da na razne druge načine ispoljava, jer znate, znanje i ugled, to se stiče. Prema kopijama ovih dokumenata, Megatrend International Expert Consortium Limited iz Londona je kompanija za savjetovanje u oblasti financija i menadžmenta. Novim dokumentom se potvrđuje da je aktuelni ministar policije Srbije iz te institucije dobio fakultetsku diplomu koja je nostrifikovana na Univerzitetu Megatrend. Univerzitet Megatrend pokazao je agenciji Tanjug studentski dosije ministra unutrašnjih poslova Nebojše Stefanovića i poručio da su osporavanje diplome osnovnih studija ministra doživjeli kao urušavanje ugleda te obrazovne ustanove. Kako navodi agencija, iz dokumentacije se vidi da je Stefanović upisao Megatrend International Expert Consortium Limited 1995. godine na smeru Business i Management, da je slušao predavanja, polagao ispite, diplomirao i preuzeo diplomu 2004. godine. Predsednik Saveta Univerziteta Megatrend, akademik Ljubiša Rakić, kaže kako ovu situaciju tumači kao nepotrebnu politizaciju koja nanosi štetu i ugledu univerziteta. Kad sam pogledao dokumentaciju da je ceo postupak rađen po postojećem zakonu o univerzitetu.
U Megatrendu kažu za Tanjug da je Megatrend International Expert Consortium Limited postojao od 24. avgusta 1990. godine, da je Megatrend kao poslovna škola osnovana nekoliko meseci ranije, ali su počeli sa zajedničkim radom u jesen 1991. godine, a na osnovu međusobnog ugovora o saradnji. Tada je postojao, objašnjavaju, samo jedan studijski program, Business i Management, a predavači su, tvrde na Megatrendu, bili sa univerziteta iz Francuske, Engleske i Nemačke, kao i ugledni profesori sa domaćih državnih univerziteta. Megatrend International Expert Consortium je funkcionisao do 2004. godine, paralelno sa tada već osnovanim Megatrend univerzitetom, tvrde sa Megatrenda. Postoji dokumentacija da ceo postupak rađen je po zakonu, da možete se uveriti u administraciji, proveriti svu tu dokumentaciju i sankcionisati ono o čemu ja govorim. Hajde da vidimo šta je sa imovinom Nebojše Stefanovića. On dok je bio u Srpskoj radikalnoj stranci nije imao pa za šta go jede. Vozio je nekog raspalog stranačkog Crvenog Juga, koji je više bio na popravkama nego što se vozi. Nije imao za više. Radio za neku sitnu platu. Prešao u Srpsku naprednu stranku. Kupio stan od 90 kvadrata na Bežanijskoj kosi. I dve garaže od po 15 kvadrata. Ukupno 30 kvadrata. Od kog novca? To je dovoljno da vi sutra spakujete Nebojšu Stefanovića u zatvor. To sam ja pričao nebrojeno puta, ovo nije novo. Ovo sam ja govorio u Narodnoj skupštini Republike Srbije. A onda je tu taj stan menjao za kuću. Isto na Bežanijskoj kosi. I navodno su dali jedan za jedan, znači bez ikakve doplate. Znate, te kuće, jer navodno, eto, jedan sprat nije bio završen, pa je on valjda kao Toma Nikolić lepio pločice. Dovoljno kriminala. Dovoljno da bude diskvalifikovan. Ali Vučiću treba takav, jer da stavi na bilo koju funkciju odgovor, ministra vojske, policije, bilo koju drugu državu, predsjednika vlade, čoveka koji za sebe ima nešto, čoveka koji je pošten, čoveka koji ima profesionalno iskustvo, čoveka koji ima svoje ja, pa on bi došao u situaciju da on kaže, izvini, ali ja ovo neću. A zašto Nebojša Stefanović da kaže, ja ovo neću? Jer Nebojša Stefanović zna da je niko i ništa, on zna ko je šta je. I on ne može da se načudi i da se zahvali ne Bogu, nego Aleksandru Vučiću, što je dostigao te neslućene visine. I vi tog čoveka, koga optužujete za veze s kriminalom, mesto da bude u zatvoru, vi ga stavite na mesto ministra odbrane. Ministar odbrane je odgovornija funkcija od ministra policije. Taj čovek, da ne koristim sad neke teške kvalifikacije, on brine o bezbednosti čitave države. Srbije koje je, da se ne lažemo, više nego ugražena sa različitih strana. I prepustite Nebojšu Stefanoviću. Kako je toj vojsci, kad dođe Nebojša Stefanović, da njemu salutiraju, da njega pozdravljaju, da njemu predaju raporte. To je, ja ne mogu da zamislim nešto što bi bilo više ponižavajuće. Jer to su isto ljudi od krvi i mesa, koji gledaju, koji čitaju, koji znaju isto da je on to što je, ništa. Belivuk nije prvi put pod istragom. Mi se sećamo, pomenuli ste to ubistvo na šinama, gde je on oslobođen zbog nedostatka dokaza. Ja ću vas podsjetiti, u tom slučaju nije veštačen jedan od njegovih telefona uprko zahtevu suda i tužiloštva prema istraživanju insajdera i razlog je bio navodno... Ali vi mislite, Irena, da mene treba podsjećati na to? Ne, ne, naravno da ne, evo, zbog javnosti. Da kažem šta hoću da pitam. Pitaj. Dakle, poenta je da je tada rečeno da navodno jedan od telefona nije ispravan. Šta se postavlja kao pitanje? Da li je imao zaštitnike u MUP-u? Da li je otkriveno ko su ti zaštitnici njegovi iz MUP-a? Dakle, pitanje uvezanosti sa državnim strukturama je naravno uvek najvažnije pitanje. Dakle, to je pitanje ne u tome da li se čuo sa nekim ili da li je nekoga sreo pa se pozdravio pa give me five uradio, to je bez veze. Nego da li ste učestvovali u izvršenju krivičnih dela. To je ono što nadležni državni organi u ovom trenutku rade. I zato i jeste preterana kampanja
a ne mislim ništa posebno dobro o radu gospođe Hrkalović, a mislim da je odvratno i preterana kampanja protiv nje, pa je kriva iz onog gde zaista nije kriva, ali to je na nadležnim organima da ustanovljavaju, a ne nešto drugo. Suviše ovo komplikovano sve. Rezultati Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srbije u poslednje 4 godine su bolje nego ikada ranije. Od kada je ministar Nebojša Stefanović na čelu ministarstva, broj ukupno izvršenih krivičnih dela u našoj zemlji je za skoro 9% manji u odnosu na isti period pre toga. Izvršeno je 17% manje krivičnih dela protiv imovine, 19% manje ubistava, a značajno su povećane zaplene narkotika. Tačnije, u poslednje 4 godine policija je oduzela 13,7 tona narkotika, što je za čak 43% više nego u istom periodu pre toga. Strašno je kada izgubimo i jedan mladi život zbog konzumiranja narkotika, ali MUP će uložiti sve napore da još smanji prisustvo sintetičkih i drugih droga na našim ulicama. Dosta toga je već urađeno. Prošle godine je otkrivena prva laboratorija ekstazije u Srbiji, a zaplena sintetičkih droga je značajno povećana. U poslednje 4 godine oduzeto je 1.800.000 tableta, što je 3 puta više nego ranije. Kada je reč o ubistvima, zahvaljujući napornom i posvećenom radu beogradske policije, rasvetljeno je više od polovine kriminalnih obračuna u Beogradu ove godine. To nije ni malo lak posao jer se radi o profesionalno izvedenim ubistvima. Poslednji u nizu rasvetljenih ubistava je ubistvo Luke Radulovića. Želim da napomenem da je značajno unapređena međunarodna policijska saradnja koja ranije skoro da nije ni postojala. Izuzetni rezultati su ostvareni u saradnji sa policijama Španije, Češke, Nemačke, Austrije i zahvaljujući tome su uhapšene i procesuirane mnoge organizovane kriminalne grupe koje su delovale na međunarodnom planu. Mnogo toga je urađeno i na suzbijanju kriminala i korupcije u redovima policije. Od dolaska ministra Stefanovića do danas procesuirano je 768 policijskih službenika, od kojih je 110 bilo rukovodilaca u MUP-u. Svi ovi podaci jasno govore da je prošlo vreme kada nije postojala iskrena volja da se država obračuna sa kriminalom. Dolaskom ministra Stefanovića taj period iza nas. Jer danas ne postoje kriminalci kojima policajac ne sme da priđe, da zatraži dokumenta i da izvrši pretres njih i njihovog vozila. Za razliku od nekih ranijih perioda kada su kriminalci slobodno šetali ulicama i bili ugledni građani, koje niko nije smeo ni da pogleda kamoli uhapsi, više nema zaštićenih. E, prema tome, ako Vučić isključivo svojom voljom takve ljude, a svi su mu takvi, da li je to Brnabićka, da li je to Vulin, da li je on bira najgore. Jedini njihov kvalitet je to što nemaju kvaliteta. Ljudima bez kvaliteta vi možete da manipulišete na taj način. Oni su spremni na bilo šta. Pogledajte šta je Vulin 3 meseca pred ulazak u vlast sa Vučićem, šta je govorio o njemu. Sećate vi toga? Da ga je nagrdio bio... ima na internetu, ne, može se... Nagrdio ga je bio ono što kaže naš narod na pasija kola. Pap, okrenuo se. I sad mu je Vulin desna ruka. Jer i on, to je čovjek koji nigde nije radio, koji je iz čelce od život bavio politikom, pričao jedno, radio drugo, i koji je po svemu sudeći takođe, zajedno sa Vučićem, debelo umešan u kriminal, debelo umešan u stvaranje tog klana Veljka Belivuka, i vama ta bezobzirnost, to odsustvo straha, govori da su se oni osjećali sigurno. Oni su osjećali da država njima neće ništa. Da njima časni i pošteni policajci, poput ovog Jovića, ne mogu ništa, već da će država proganjati njih. Ako sećate onoga snimka kada je onaj Aleksandar Stanković, koga su zvali Sale Mutavi, tu je bio valjda i Belivuk, oni tada još nisu ni bili u javnosti toliko poznati, mislim da su tim incidentom onako šira javnosti saznala za njih. Bili su ovako poznati po incidentu na splavu 2007. Da. Ja mislim na freestyleru, to je jedna stvar, druga je taj incident po tome, ali bili su tako poznati. Ali vi vidite tada da je taj Stefanović, on je svestan da ga snima kamera. I on napada čoveka, udaraju ga i pokazuje srednji prst ka kameri. Znači, on je svestan da čak ni video snimak izvršenja krivičnog dela neće dovesti do toga da on odgovara. Zašto? Jer su oni koji ga štite
izuzetno moćni. Kada se govori o tim vezama države, odnosno državnog vrha i kriminalac, jer vi mislite da je taj neki Papić, Goran Papić, koji je na volšeban način, isto kao Stefanović što je postao ministar, ovaj je postao zamenik načelnika tamo za borbu protiv organizovanog kriminala, čega li već. Zar vi mislite da je on to mogao sam da radi? Ne, ovo je podrška koja ide iz samog vrha. To nije nivo Nebojše Stefanović. Nije nivo Gorana Papića ili Dijane Hrkalović. Oni su svi izvršioci. Ovo je nešto što ide od Aleksandra Vučića. I sav krupan kriminal u državi, da li je to Air Srbija, da li je to Beograd na vodi, da li je to PKB, da li je to grupa i klan Velje Belivuka, sve ide od Aleksandra Vučića. Sav taj krupan kriminal. I to je neka činjenica koja je sa jedne strane poražavajuća, a sa druga strane to je alarm da se svi uključimo i da rušimo ovakav nakaradan sistem, jer država tako nijedna ne može da postoji. Ovo vodi u sunovrat. Ja ponavljam, Vučić je 10. godinu na vlasti. Pazite, da uzmemo da je tad bio normalan. Da onako olako prihvatimo da je u trenutku dolaska na vlast bio normalan. Zamislite kakav je uticaj na njegovu psihu imalo 10 godina gde on ima apsolutnu vlast i gde je okružen ovakvim poltronima, dupeuvlakama, kakav to psihološki uticaj na njega ima. Mislim da je on u sve težoj situaciji, mislim da on sve manje ima dodira sa realnošću, da je on sada spreman da poveruje u svaku svoju laž i da veruje, ne, ne, apsolutno ne. Ja ga daleko od toga da ga žalim, ja govorim da je on taj koji je apsolutno odgovoran za sve. Ja baš hoću da razvejem tu njegovu lažnu priču, znate, jedino je dobar drug Tito, a svi oko njega ne valje. Ne znaju, ne zna Vučić šta rade mangupi oko njega. Ne, te idiote je on doveo. Ja upravo suprotnu tezu iznosim, da ne bude bilo kakve sumnje. On je odgovoran za sve. Ako čovek pusti besnog psa, pa pas ujede nekoga, ne odgovara pas, nego odgovara čovek. Tako Vučić za ove njegove koje je prvo doveo na funkcije koje ne mogu da obavljaju i dao im mogućnost da rade to što rade, pa ko da bude odgovoran? Vi mislite da bi Vulin na nekim izborima bio izabran i za narodnog poslanika, a ne za ministra policije, ministra odbrane, potpredsednika vlade i tako dalje. Tako je sa svim njegovim kadrovima. Bilo kog ministra pogledajte, jel bolji? Jel mislite da za jednog ministra, evo recite vi jednog ministra za koga možete kažete, e, ta je stručnjak par excellence, on u oblasti u kojoj rukovodi ministarstvom, on je vrhunski stručnjak koji je jedan od najcenjenijih u Srbiji, cenjen u svetu, postigao je mnogo i takvog nema. Takvog nema. On bira samo one koji su opterećeni aferama i oni koji su zarad vlasti, zarad napredovanja u službi, spremni na bilo šta. Nebojša Stefanović kao da je namerno obokaš žmurio na ta ubistva. Da li je... Da ih je na neki način i, ajde kažemo, indirektno odobravao ili šta god. Ja u to ne mogu da ulazim, ali očigledno nije ništa radio što spreči. A morao je sa tog mesta. Razumno, ne samo on. A šta? To, mislim, dajem objašnjenje. On se okružio državnim sekretarima koji nisu bili dorasli svog posla. Razumete? Ni jedan njegov državni sekretar. Pa neki koliko ja znam, nije bio ni pravnik. A da ne kažemo dobar pravnik, operativac ili tako nešto. Pa neki tako... su još tamo. Kako su vaša saznanja o saradnji MUP-a i BIA u tom periodu dok Nebojša Stefanović rukovodi MUP-om? Vlastite, mislim da su ona bila, dok je Nebojša Stefanović bio ministar unutrašnjih poslova, da su ona bila strogo službena, razumete, i na najnižim granama. Ta saradnja. Razumite? Pitam vas ovo, zato što u onoj aferi prisluškivanje. Jeste. Pominje se između ostalog da pored predsednika države prisluškivano je ne znam koliko još. Da, jeste. Aj sad, jeste, između jeste. Ostalog šef bije. Znači u ovoj jeste. Zemlji je policija prisluškivala šefa službe. Jeste, razumete. I ta saradnja je bila na najnižem nivou. Razumete?
Kad kažem, to mislim na saradnju između Bate Gašića i Nebojše Stefanovića. Od kada je došao Vulin, ta saradnja je takva da bolja ne može biti. A vidimo u ovoj akciji između na ostalo. Dnevnom nivou komunikacija, saradnja. Pa se tu ljudi mnogi zaboravljaju da pomenu ime prvog operativca bije. Razumete? I desnu i levu ruku Bate Gašića. To je Marko Parezanović, načelnik državne bezbednosti. Razumete? Jer ja, recimo, kod Bate Gašića, kad idemo, meni kaže, Sveto, kod mene možda doješ, kaže, da popimo kafu, kaže, da odigramo jednu partiju šaha. A sve što je stručno, tu ti je Marko. Razumete? Hoću kažem koliko je taj Marko stručan čovek i koliko to Bata ceni i koliko to Bata zna i priznaje. I za sve stvari koje su stručne prirode, pošto Bata nije ni pravnik, on kaže tu je Marko. Jer u Marka ima Parezanovića neogranično poverenje koje taj Marko svaki dan opravdava svojim radom. Razumete? Pa se, ne mogu sad ja sve da pričam, ali i Vulin je napiran sa nekim stvarima i s nekim odlukama. Ministar policije može biti veterinar. Pa ne, ali po njegovom upravom su i onaj varene situacije, jeste, vatrogasci i ovo. Može biti veterinar, on je političar, on nije stručnjak, ministar policije, razumem. Ja sam mu ministar Vulin, on je po profesiji pravnik. Ali on nije pravnik, stvarno on je političar, jer on se bavi politikom 30 godina, razumem. Iako je završio pravni fakultet u Novom Sadu. Iako je završio pravni fakultet u Novom Sadu. Iako je završio pravni fakultet u Novom Sadu. Velja Nevolja je bio u Crnoj Gori da bi se u detaljima utvrdila akcija atentata na Aleksandra Vučića na otvaranju spomenika Gruženičke stanice. Razumete? Pa ček ti sad po toj logici, onda je Milo Đukanović organizovao između ostalog onda taj atentat. Ako nije organizovao, bio saglasan sa organizacijom i učestvovao u tome i znao šta se radi i kako se radi. Normalno. Razumete? To je mafijaška država i dan danas, Crna Gora. Pa znam, ali onda sad ako tako gledamo, kažem, vratim se po toj logici, onda je bivši ministar unutrašnjih poslova Republike Srbije, koji je sad ministar odbrane, između ostalog u odličnoj koordinaciji saradnji sa nekim crnogorskim tim strukturama. Normalno, bar je bio. A i sada, s obzirom da je na toj funkciji koji jeste, ministar odbrane. Nebojša Stefanović kao da je namerno obokažmurio na ta ubistva. Da ih je na neki način i, ajde kažemo, indirektno odobravao ili šta god. Ja u to ne mogu da ulazim, ali očigledno nije ništa radio da to spreči. A morao je sa tog mesta. Pa iz vaših saznanja, evo sad, koliko ste pomalo u Ministarstvu unutrašnjih poslova, da li je Nebojša Stefanović kao ministar unutrašnjih poslova imao saznanje šta radi ta Belivukova grupa? Ko, da li imao saznanje? Nebojša Stefanović. Da li on imao kao ministar saznanja šta radi ta Belivukova grupa i imate li igde neku vrstu dokaza ili neke tvrdnje, šta god, gde on nije želeo namerno da reaguje na sve to što su oni radili? Ja mislim da je on imao saznanja za neka krivična dela koja su ona pravila i da ih abolirao od krivičnog gonjenja. U saradnji i u sadejstvu sa Dijanom Hrkalovićem. To je moje ovako lično mišljenje koje ne bi mogao da dokažem, ali ja... Jer za mnoga krivična dela koje su oni izvršili, oni su abolirani. Ili kažnjeni na neverovatno blage kazne. A bilo nekada da imate saznanja da nisu želeli da reaguju? Odnosno i da ima saznanja, ali da su zažmurili na oboka i pustili? Ima i toga. Da policija nije dolazila na licu mesta po prijavi, po pozivu i tako dalje i tako dalje. Ili su obaveštavani da napuste lice mesta, će policija doći. Pa kada oni napuste lice mesta, policija tek onda dođe i konstatuje da nisu zatečeni tu, prema tome da nisu pravili nered, lom i tako, da nisu došli da reketiraju i tako dalje. Razumem? Prosto nevjerojatno. Ja želim da vas obavestim da je nesumnjivo iza onoga što se dogodilo u Sava Mali, što je vrlo neprijatno, ali je urađeno nešto veoma loše, urađeno je nešto što ne sme da se ponovi. I iza toga stoje najviši organi gradske vlasti u Beogradu i oni će snositi i krivično-pravnu i prekršajnu
i svaku drugu vrstu odgovornosti. Ali je vaš otac imao povlašćeni položaj kada je dogovarao prodaju oružja sa Krušikom 2017? Ja vam kažem da je to potpuno, to je potpuno izmišljotina, koju je demantovao... Potpuno izmišljotina. Ja sam, za informaciju vaših gledalaca, drugi političar u Srbiji po popularnosti posle Aleksandra Vučića. Naravno, ne pričam ništa loše o ljudima sa kim sam imao vlast. Ja mnogo više znam o njima. I ovih dana samo time sam se bavio. Ko je bio u kolima kada je nastradala jedna osoba? Gde je bila glava toj osobi kad je nastradala jedna osoba? Gde je bila glava toj osobi kad je nastradala jedna osoba? Razumete, i tako dalje. I neću sve da otkrijem, da pričam sada. I ovo nije, sad ja tebe plašim, ako ti kažeš za mene, ja ću za tebe. Ništa ne pričam. Naravno, ne pričam ništa loše u ljudima sa kim sam imao vlast. Bivši policajac, pročitat ću, Milan Domanović, tvrdi da vam je Aleksandar Vučić, dok ste bili ministar policije, nametnuo Dijanu Korkalović u MUP-u. Imate da kažete to? Pa, besmislice, kao i obično taj... Znate ovog Dubanovića? Taj nedeljnik, čuo sam za njega, ali obično ljudi pogrešaju da ga predstavljaju kao policajca. On je policajac, on je politički funkcioner stranke Mlađe Đorđević. Dakle, on je blizak Đorđeviću, Đilasu, dakle, celoj toj ekipi. I on se bori da se oni vrate na vlast. Dakle, on podržava te ljude koji su faktički svojim delovanjem uništavali Srbiju kad su oni bili na vlast. Dakle, da se vratim do tu tvrdnju. Dakle, pre svega, meni je Aleksandar Vučić, dok sam obavljao funkciju ministra unutrašnjih poslova i sada kada obavljam funkciju odbrane, nikada nije nametnuo bilo koga. Kada god smo razgovarali, razgovarali smo tako da je predsednik dozvoljavao slobodu kao što to dozvoljava svojim saradnicima i kadrovski izbori za one funkcije na koje sam imao pravo kao ministar bili su moji. I Dijana Hrkalović i drugi ljudi koje sam postavio i kao državne sekretare i kao pomoćnike, dakle one na koje ministar ima pravo. Tako da, potpuno besmislena, znači sumanuta tvrdnja, ali to je samo, nažalost, jedna od sumanutih tvrdnji, ne samo u tom nedelju, nego u sličnim nedeljnicima. Ali šta je ideja, sa kojim ciljem? Ja stvarno više ne znam šta su im ideje, pošto je toliko, kad bi to sad analizirali satima, šta je sve sumanuto izrečeno? I kako pokušavaju da spinuju i pokušavaju da to nam... Ne znam šta im je uopšte poenta. Kažete da se ovaj čovek sada bavi politikom. Ovde je predstavljen kao nekadašnji pripadnik odeljenja za tajno praćenje MUP-a Srbije. Tako je predstavljen. On je funkcioner političke stranke, dakle koja je bliska, deo stranke Mlađe Đorđevića, koja je kum Dragana Đilasa, dakle to je ta ista ekipa ljudi. Dakle, oni hoće da se vrate na vlast i taj čovek, njegove informacije su sve na nivou, a ovo sam čuo negde. Međutim, ono što je tu, da kažem, tvrdnje koje on iznosi, ovo je, da kažem, ovo sam želeo da kažem da ljudi znaju, dakle, izbori su moji, ne želim da Aleksandar Vučić snosi bilo kakvu posledicu, znaš što su moji izbori. I to je stvar koju sam ja rekao. Poštovanje, dragi gledalci, ovo je vanredno uključenje povodom hapšenja Dijane Hrkalović. Gospodine Domanoviću, vi ste osoba koja je dobila otkaz zbog Dijane Hrkalovića, od ljudi koji su prvi stradali od tog njenog kartela. Kako vidite ovo današnje hapšenje njeno? Nadam se da nije nova igra sa njom, s obzirom na to da smo očekivali njeno hapšenje, bar ja sam očekivao njeno hapšenje do 2016. Pa je ona došla u nemilost svog pravog šefa Aleksandra Vučića tek 2020. godine i očekivali smo da njeno hapšenje svakog dana. Sad je ona privedena zbog onoga što svi znamo, dakle, šta je ona radila. Dakle, zbog uklanjanja dokaza sa mesta ubistva Vlastimira Miloševića, za koje su Veljko Belivuk i Marko Miković bili u pritvoru i zbog nedostatka tih dokaza oslobođeni. Ovo je samo jedna stvar, dakle, Dijana Hrkalović nije uhapšena za prave stvari što je trebalo da bude. Dakle, prvo za pripadanje jednoj organizovanoj kriminalnoj grupi, ne samo Veljka Belivuka, nego Aleksandra Vučića. Dakle, Dijana Hrkalović u Ministarstvu unutrašnjih poslova došla pre Nebojše Stefanovića, ona je bila istaknuti član omladine, da kažem, Srpske napredne stranke, otišla u BIU, na kako ja to zovem, na kurs obuku, da bi mogla dođe u MUP i
sve ono što je urađeno u MUP-u i sve što sada pričaju o tim paralelnim strukturama je radila od samog početka Dijana Hrkalović i radila isključivo za račun Srpske napredne stranke i Aleksandra Vučića. Dakle, ona je bila u kontaktu sa Aleksandrom Vučićem sve do njene smene, a njena smena je zatražena iz inostranstva. Dakle, ona je prosto morala da bude da bude sklonjena i ja sad mislim da je ovo samo nešto što je Aleksandar Vučić morao da uradi. Dakle, on ne bi volao da radi neke stvari, ali prosto računi koje je napravio Dijana Hrkalović su došli na naplatu. Ali kažem još jedan put, to je sve vezano za Aleksandra Vučića. Dakle, država navodno pokušava da se obračuna sa organizovanim kriminalom. Vidjet ćemo šta će još da se dešava. Dakle, ja očekujem i narednih dana hapšenja. Mene mnogo više brine što ponovo policija na udaru, odnosno policajci, dakle Dijana Hrkalović nikad nije bilo policajac, to je kriminalac koji ali ona, kažem, što nam ne bi trebalo da odgovara za ovo, nego na, za sijaset krivičnih djela, najviše za to što je uništila bukvalno UKP od kada je ona bila u ministarstvu. Napadaju sada policajce poštene, ili bar prave policajce i opet nemamo ono što bi trebalo da imamo, a to je da se upitamo gde su pravi šefovi Dijana Hrkalović iz tog bezbednostnog sistema, pa ona je radila u BIA. Gde su njeni šefovi, zašto ne govorimo o onima koji rade u toj agenciji? Belivuk nije prvi put pod istragom. Mi se sećamo, pomenuli ste to ubistvo na šinama, gde je on oslobođen zbog nedostatka dokaza. Ja ću vas podsjetiti, u tom slučaju nije veštačen jedan od njegovih telefona uprkos zahtevu suda i tužilaštva prema istraživanju insajdera i razlog je bio navodno... Ali vi mislite, Irena, da mene treba podsjećati na to? Ne, ne, naravno da ne, evo, zbog javnosti. Da kažem šta hoću da pitam. Pitaj. Dakle, poenta je da je tada rečeno da navodno jedan od telefona nije ispravan. Šta se postavlja kao pitanje? Da li je imao zaštitnike u MUP-u? Da li je otkriveno ko su ti zaštitnici njegovi iz MUP-a? Dakle, pitanje uvezanosti sa državnim strukturama je naravno uvek najvažnije pitanje. Dakle, to je pitanje ne u tome da li se čuo sa nekim ili da li je nekoga sreo pa se pozdravio pa give me five uradio, to je bez veze. Nego da li ste učestvovali u izvršenju krivičnih dela. To je ono što nadležni državni organi u ovom trenutku rade. I zato i jeste preterana kampanja, a ne mislim ništa posebno dobro o radu gospođe Hrkalović, a mislim da je odvratno i preterana kampanja protiv nje, pa je kriva iz onog gde zaista nije kriva, ali to je na nadležnim organima da ustanovljavaju, a ne nešto drugo. Suviše ovo komplikovano sve, ali ne zaboravite da kada neko raspolaže tolikom sumom novca, novac nije količina, već suma novca, da on s lakoćom ulazi u različite društvene strukture, državni sistem. Ovoga puta država pokazala da je snažnija i jača. To je ono što je važno. To je ono što je od najvećeg značaja i kada bih vam sve detalje govorio koje mi pretpostavljamo, ljudi bi bili bukvalno šokirani. Ali pretpostavljati ne znači biti sudija i donositi presudu. To je nešto potpuno drugačije. Po sad, toj logici koju vi iznosite, otprilike Nebojša Stefanović kao da je namerno nobo kažmurio na ta ubistva. Da ih je na neki način i, ajde kažemo, indirektno odobravao ili šta god. Ja u to ne mogu da ulazim, ali očigledno nije ništa radio da se to spreči. A morao je sa tog mesta. Ne samo on. A šta? To, mislim, dajem objašnjenje. On se okružio državnim sekretarima koji nisu bili dorasli svog posla. Razumete? Ni jedan njegov državni sekretar. Pa neki su još... Koliko ja znam, nije bio ni pravnik. A da ne kažemo dobar pravnik, operativac ili tako nešto. Pa neki su još tamo. Molim? Pa neki su još tamo. Pa jeste Miličković, niko više. Svi su drugi smenili, razumete? A ovi drugi, kažem vam, nisu ni diplomirani pravnici. Ne može Dijana Hrkalović, koja je psiholog, razumiješ?
Kakve su vaše saznanja, ajde, što se nje tiče konkretno? Šta je ona tamo zaista radila? Verovatno imate neke informacije. Šta je ta osoba tamo činila i šta je bila njena uloga uopšte tamo? Ona je na najvišem nivou koordinisala rad svih načelnika, razumete? Prenosila direktive u ime ministra. Nekada je njega pitala, ali Nebojša je njoj dozvolio to da radi, razumete? Nekad je pitala ministra, nekad nije pitala ministra, ali šta god je ona rekla, to je i bilo kao da je rekao i ministar. I uvijek je, ako neko nije postupio po onome što ona rekla, bio je smenjen. Imala je užasnu moć koju je dao ministar, nema tu šta mi da se lažemo. Nisam i ja dao tu moć, razumete? Niko od drugih državnih sekretara nije ni izbliza imao takvu nadležnost, takva ovlašćenja i takvu moć. Razumete? Da ih sad ne nabrajam ko su, svi znamo mi ko su bili ti državni sekretari još, razumete? A šta kažu ti načelnici, mislim, neki od njih su i smenjeni, ajde, ali su dolazili negde da kažu ministru, čekajte, mi smo se plašili, ona je bila toliko moćna. Pa nisu, zašto su znali da je ministar... Držala je pištolj kad drži sastanke i tako to. Jeste, ovaj ministar je, evo, bit ću najbliži, bio u izuzetno dobrim odnosima s njom. U izuzetno dobrim odnosima. Mislim, ovaj, između redova zaključite šta sam hteo da kažem, razumete? Evo čak ono što je Churchill rekao, možda ovo nije početak kraja, ovo nije kraj, nije ni početak kraja, ali je kraj početka. Možda ovo nije početak kraja, ovo nije kraj, nije ni početak kraja, ali je kraj početka. Ovo nije kraj, nije ni početak kraja, ali je kraj početka.